Srbi moraju da ostanu i da opstanu na svojim ognjištima na Kosovu i Metohiji i ne sme da nas bude manje na teritoriji, na zemlji na kojoj smo uvek živeli i zato ćemo se kao država boriti na sve načine. I došao sam da poručim Albancima, bez obzira na to što neretko Srbe doživljavaju, ne želim da kažem kao neprijatelje, već kao protivnike, da neretko imamo različite interese, ali da Srbija ne samo da želi mir, već da ćemo dati sve od sebe da taj mir sačuvamo, da ćemo učiniti sve da više decenijske, rekao bih čak i više vekovne razmirice rešimo, da obezbedimo trajnost tog mira i sigurnost za svaku srpsku i za svaku albansku porodicu.